Ljudi, evo nas na aerodromu, krećemo za Basel. Mi evo čekamo let, pa se vidimo tamo. Evo nas u vozu za Cirih. Došli smo busom od aerodroma do glavne železničke stanice. I cene je negde oko 6,5 franaka za autobus. A voz košta, evo, ovoliko, a avion nas je koštao ovoliko do Bazela. Pa vi vidite koja je razlika u ceni. A vozim izgleda kao oni BG vozovi, oni naši tamo stari. Možda mi nismo znali koji treba da uđemo, ali ovo je bio prvi koji je išao. Vidimo se u Cirihu. Ćao. Evo, stigli smo u Cirih. Idemo da se nađemo sa drugarom, pa onda idemo posle u cug. Ćao ljudi, evo nas u cugu, tačnije u Hamu. Plan nam je sad da odemo do jezera da se prošetamo, a možda se i okupamo. Može li to malo brže? Vidite kako izgleda jezero iz ptičije perspektive. A kako se zove ova reka? Šta je ovo, Brankice? Je Lorce. Lorce? Da. Ona teče iz jezera, iz Cugurza. Aha. Baš je lepo, baš je čisto, čovječe. Ovo je nečija kuća ovde? Baš je lepo. I ovo ovde je mnogo slatko. Da, baš je slatko. Šta je, divlje? Da. Jesu zrele? Jesu. Su dobre? Kisele. Kisele, a? Evo mi, zašao sam malo da prošetam po kiši, pošto danas verovatno nema ništa od obilaska. Jako je loše vreme, pada kiša. Au, kakva je trava na igralištu, čoveče. Kao tepih. Pojuče smo se vraćali sa jezera do njenog stana. Ceo put je kroz šumu, pored reke. Baš je lepo. Evo sad gore, isto ima neka šuma. Vjerojatno ću da odem gore da se prošetam. Kiša još jače počinje da pada. Evo ovdje još jedno igralište. A mi idemo ovam u šumu. Znači ovdje uzmeš, poslužiš se sa drvima i ovdje možeš da roštiljaš. Ha! Pametno. Baš je lepo. Idemo dalje. Evo smo ovdje do raskrsnice neke. Znači možemo levo, možemo pravo tamo i možemo desno ovo. Ne znam gdje da idem sad. Ajde ću ovo. Desno možda, nemam pojma. Da ćemo poslije se vratimo nas. Možda mi je bolje da se vratim. Ovdje nema nigde nikog. Idem na doručak i da se nadamo da će da bude malo lepše vreme poslije da stane ova kiša, pa da odemo negdje u obilazak. Došao baća po nas, idemo gdje? Na brdo neko? Na brdo neko, da. Koje? Pa vidit ćemo Rigi sad. Ili? Na Rigi idemo. Na Rigi.
Evo, popeli smo se na Rigi. Dokle smo mogli auto, ovdje smo se parkirali. Pa ćemo sad pešaka da se penjemo gore. Caki, jesi spremna? Jesam. Sigurno. Kako se zovu beševe? Volame. Jesu lame? Ali ima i drugo neko ime, ja mislim. Evo, našli smo šumske jagode. Daj meni jednu cuku. O, top. Baš dobro. Evo ga sad jezero Cug ovdje. A ono tamo dronom je bilo... kako zove? Fierwaldstättersee. Kako? Fierwaldstättersee. Šta god. Jezero u Lucernu. Samo ti polako. Ajde, ajde. Opa! Ja nisam znao da u Švajcarskoj imaju lame. Evo, sišli smo sa brda. Nismo se penjali skroz do gore, nismo mogli. E, ima mnogo, ima 2,5 sata da se pešači do gore. Tako da sad idemo da se Branko presvuče, pa će da idemo na drugo brdo. Evo, stigli smo u Gotthalkenberg. Ako sam lepo rekao. Čekaj da pročitam ovdje. Gotthalkenberg. Ništa je lep. Da, ovo je divlje. Mislim, izgleda kao onaj divlji kod nas. Da. A ovaj ne, ovaj beli je piton. Pa što mi Just married. Evo, stigli smo na Vidikovac. Ovo je tamo sve Cirih. I Ciriško jezero. Ćao ljudi, evo stigli smo u Rosenlaui, nedelje je ujutru i evo idemo gore sad u šetnju. Evo pogledajte kakav je pogled gore, kakva je priroda. Ovdje smo se parkirali, došli smo autom skroz ovdje do posljednje tačke, do ovog hotela Rosenlaui. I sad ćemo gore pešaka da idemo. Možda i do glečara. Znači idemo u ovaj ipak Engelhorn Hut AACB. Šta god to bi, ovo? Jel da, cuki? To ovako zove. Dosen Hute. Od nema šanse da dođemo do gore. Wow. Čoveč. Wow.
ovaj prole sad. Idemo na drugu stranu vodopada. Kao da smo u bunkeru nekom. Wow. Otapanje glečera. Ovako izgleda. Banda ovde, a? Banda kamenčica. Da li će da padne? Da. Ja kažem da će da padne. Završili smo obilazak, silazimo dole. Ono što smo rekli je da se plaća parking 4 franaka, to je ulazak autom. Ovde je ovaj deo, jer je ovo izgleda zaštićeno UNESCO-om, stoji tabla dole. I cijela ova ruta što smo sad prošli košta 10 franaka po osobi. A sad idemo u Grindelwald. Thank you.
Evo, stigli smo u Grindelwald. Došli smo ovde do Pfingstegbana, ili kako se već ovo kaže. Htjeli smo se vozimo na tobogan, ali ipak nećemo jer ovo ide samo do... Pa evo, ne znam. Smo se po Grindelwaldu, popili smo piće i sad idemo u Kandersteg, ili Kandersteg, tako nešto. Sinoć smo stigli u Kandersteg, došli su nam Branka i Pero, bili smo na večeri, malo u wellnessu. Tu nam rade isto drug dole iz Brusa, pa smo sa njim malo pričali, ništa posebno nismo snimali. Ali danas je plan da nas on vodi ovde malo u obilazak, pa ćemo to lepo da snimimo. Došli smo duže ovo bajse obuka. Hoćeš nemoći? Pa da se dajte gas. Ne dajte gas, samo vozim. Ajde, imamo cok, kako ide? Test. Što ima? Bez. Družina. Welcome to Kandersteg International Scout Center. Za 2-3 sati ima da bude, brate, crna, brate. Što? Možete rekao glečare. Glečare, da.
Oh. Not that safe with the bicycle. Yeah. Kako je moćno, bro. Šta je ovo, restoran? Kupio drakče. Haha. Smo piće ovde. Evo, možda vidite snimak dronom kako izgleda i vraćamo se sad dole u Kandersteg, u centar. Ti restoran, brate, gore Patmoru kuća, na 1950 metara gore, brate. Iznad vodopada, brate. Nemoj da zavizaš. A kako se dođe do njega? Evo ti. Ej, ali da se tonku. Znači gore ima staze. Aha. Čovječ. Evo ti vidiš gdje ideš, brate. Da, da, vidiš. Ovako tu. Ti sve put ovako. Ekstra. Evo, vraćamo se u hotel po Tijanu, pa onda idemo sad na jezero gore, gondolom. Kakav raj, čovječ. Ovo je centar Kandersteg-a. E, da, daj ti jednu do prve. Evo smo kod gondola, idemo sad na jezero gore. Thank you.
brate, jedno ga levo, desno. Kosi, gde? Jedno ga desno. Sad će viš, ne vidiš god jelke. Vidiš? Vidi majke ti čiv, vidi vre frezom, kosi dole, čoveče. Evo tu, kako brate. Vidi, vidi, vidi kako se kliza. Ne ostaje, brate, tu. Područuje. Welcome to Ošeninzi. Kako da? Ošeninze ili Ošeninzi? Ošeninze. Ošeninze. Komm schon, das ist die. Nein, das ist Jungfrau. Gde je Jungfrau? Jungfrau region. Ja, das ist der Gletscher, oder? Aha. Normal. Ako je ovde nadmorska visina? Ako je nadmorska visina sad ovde? Gde smo mi? Mi smo 1600 metara. Ovde smo, gde? 1560 metara. Smo tu? Ha? Smo ovde mi? Ja, 1600. Se vozi nešto. Vidio sam. Prave došla da se kupe. Idemo sad na čamac. Ali Branko i Pero neće se. Ajde, čao guys. Čao, čao. Šetamo još malo po Kanderštegu i idemo za cug. Tamo vam je stanica za voz. Gde? A gde jeste, bravo? Jeste, bravo. Ti si onda sve upoznala ovde. Da, ovdje da te neko rekli, to je neko restoran. Da. Prvo je Strogi centar. Strogi? Strogi centar. Njema dalje. Drečice. Gore na vrh glačeva, ja i Branka smo videli čoveka. Da. Koji ne postoji okay. Zapravo. Okej. Okay. Ali on je bio seo da ruča, kako toga se nije vrdao. Okej. Može se iskrza. Evo, svraćamo u blauzi, plauze. Da, kaže da ima velikih riba dosta. U, vidiš što je čisto. Ali vidiš kakve su ribe ovdje.
Vratili smo se iz Kandeštega u cug. Malo smo izgoreli, ali nije strašno. Ovo je bila jedna luda avantura i nadam se da vam se svidio vlog i da ste uživali u njemu. Ako jeste, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se. Mi sutra krećemo nazad, to isto idemo prvo za Budimpeštu i onda za Beograd. Ćao!